I to ništa. Pa planirali su oni juče da upadnu i u gradsko saobraćajno. I to smo čuli. Pa da upadnu u gradsko saobraćajno da bi... Da čiste autobuse, šta? A ne da čiste, nego da kažu kako autobusa nema dovoljno i tako dalje zbog ovih skraćenih linija. To vam je sve, to su vam sve njihove ideje. Znači preko onog njihovog sindikaliste političkog, onog Aleksića, koji inače nije reprezentativan sindikat, pošto ima toliko članova da ne može čak da bude ni reprezentativan, ali zato politički sindikat i služi samo i isključivo da bi sprovodio politiku Dragana Đilasa, a to je politika destrukcije i urušavanja gradskog saobraćaja. Prema tome, suština je u tome da oni nemaju politiku i suština je u tome da oni na ovaj način pokazuju da nemaju ni trunku solidarnosti sa građanima, njih u njihovim toplim kućama u centru grada u kojima žive ne interesuje da li ima snega ili nema snega, oni se voze kolima, njih ne interesuje javni prevoz, ali zato ne pokazuju ni trunku solidarnosti sa građanima, umesto su juče oni uzeli i očistili